Ramovi crteži i pesme, a sve na temu detinjstva i njegovih najlepših trenutaka, bili su deo performansa koji su učenici 5. i 6. razreda škole Branko Radičević u Popovcu pripremili povodom dana opštine Paraćin. Nastavnica srpskog jezika Ružica Stevanović rekla je da je to samo poslednje od nekoliko aktivnosti pripremljenih tim povodom. Danas imamo ovu poslednju aktivnost, to je poetsko-umetnički performans pod nazivom Detinjstvo, gde su učenici na časovima likovne kulture izrađivali ramove u kojima su stavili slike iz detinjstva kako bi uokvirili jedan najlepši period svog života, a na časovima srpskog jezika pisali su pesme i te pesme će danas izgovarati pojedini učenici kako bi taj doživljaj i manifestacije bio upotpunjen. Učenici su recitovali svoje pesme na temu detinjstva i svi su dobili veliki aplauz od svojih drugova u publici. I jedni i drugi smatraju da je najbolji deo detinjstva prošao, što potvrđuju svojim odgovorima na pitanje šta im je najlepša uspomena do sada. Meni se najviše sviđaju igračke, mislim, kako smo više imali vreme da se igramo, a sad nemamo. Iz ranijeg detinjstva bio najviše usmena moji drugari koji sa mnom više nisu, koji su otišli u druge gradove da idu tamo u školu. Kada se družimo, kada jedni kod druge dolaze, kada se igramo, kada imamo vreme zajedno da učimo. Pa najlepša uspomena u mom detinjstvu je to što smo se družili više i što smo smišljali igre, što smo imali više vremena, sada nemamo. Mene je najlepše u detinjstvu to kada sam bila mala, sve sam mogla da radim i sve tako to. Moja najlepša uspomena kada smo bili mali i bili smo slobodni, a sada kada smo odrasli, sada moramo da brinemo o učenju i nemamo baš puno vremena za igranje. A bilo mi je najlepše kada sam prohodao. Onda sam počeo polako da istražim kuću i sprat. A ti inače voliš da istražuješ? Da. Doznao si? Veoma. Moja najlepša uspomena je kada sam prohodao i kada sam se prvi put popeo na sprat. Nastavnica Stevanović je za performans zahvalila učenicima. Naravno, svega ovog ne bi ni bilo da učenici nisu odlučili da sami svojim radovima i svojim zalaganjem upotpune manifestaciju i sve ovo što se dešava u školi možemo reći da najveću zahvalnost dugujemo našim učenicima koji su zaista uvek na nivou zadatka i sve odrede onako kako bi trebalo. Posle stihova o detinjstvu svi prisutni su pogledali crteže na istu temu i time je obeležavanje dana opštine u Popovačkoj školi Branko Radičević završeno.